Maleni Švrća, dvogodišnja Ada koja je na ulici provela više od godinu dana i petomesečna Lola samo su neki od napuštenih pasa koji čekaju da budu udomljeni. Na akciji udomljavanja koja je u subotu organizovana na gradskom trgu, više od 20 životinja, pasa i mačaka čekalo je svog prvog vlasnika, a za manje od sat vremena udomljeno je čak 7 pasa. Milan i Đorđe dobili su svog novog kućnog ljubimca. Brinuću o njemu i srećam se pošto mnogo volim kućiće i tako. Kako se zove? Pa ne znam, razmislit ću. Svi psi su pripremljeni na udomljavanje, zdravi su, sterilisani i vakcinisani. Članovi Udruženja Humano društvo Obrenovca prave jasnu razliku između napuštenih pasa i pasa lutalica. Razlika između lutalice i napuštenog psa jeste da neko ima izbor da bude lutalica i da jednostavno kaže sad neću budem u dvorištu, ja idem sada da lutam malo. Takih pasa ima, to su oni koji se prošetaju malo, neko ih pusti kroz selo i tako dalje, to su psi lutalice. Ovo su psi koji je neko doneo, znači u grad, ispustio ih je sa verovatno nekim pomišljaju da će on tako rešiti svoj problem na neki humani način i jednostavno će prepustiti svoj problem nekom drugome, taj neko drugi su svi građani Obrenovca i građani zaista imaju prava da budu kivni, međutim mora se promeniti svest, odnos prema tim životinjama, da se vidi u čemu je problem i da se jednostavno udara na taj problem. A ovo s čime se mi bavimo, to su se posledice, to su te naše parole o čemu mi pričamo. Mi ne možemo rešiti uzrok, moraju institucije, mora država to da reši. 6 pasa o kojima brine Udruženje za zaštitu životinja Spas također je čekalo svog prvog vlasnika. Ovo udruženje broji 5 članova koji na svoj način brinu o napuštenim psima i mačkama. Ja u udruženju najviše skupljam pse i mačke sa ulice koji su još uvek mačići i štenci. Gospodin Jovica Drekulic koji je predsednik udruženja, on hrani jedno 49 pasa u Obrenovcu svako jutro. To je neki naš doprinos, edukujemo ljude kroz priču, nemamo neke tribine po školama, ali ovako prijateljski popričamo, štitimo jednostavno životinje, pokušavamo da deci damo do znanja da su i ona živa bića i da osjećaju kao i mi. U prihvatilištvu Draževac ima više od 120 pasa, o kojima brinu 3 žene, a najmlađa među njima je Vesna. Mi kad nađemo nekog psa koji ima povredu ili je na putu, mi ga uzmemo i donesemo ga kod nas kući, a hranu kupujemo i neki nam daju. Jel ti brineš o njima? Da. Ko brine kad si ti u školi? Baba i moja mama. Čitavu akciju udomljavanja pasa i mačaka organizovala je gradska opština Obrenovac. Evo, vidite i sami da je interesovanje veliko i ja se ovom prilikom zahvaljujem udruženjima koja su nam pomogli u organizaciji ove akcije. Ova akcija ima za cilj edukaciju ljudi zbog neodgovornog vlasništva. Znači, ovi psi koji su ne lutalice nego napušteni psi nalaze se na ulicama prvenstveno zbog nebrige čoveka. Mi ćemo na sve načine probati da ovaj problem što više ublažimo. Znamo da ga teško rešiti sve dok je neodgovornih vlasnika. Iako je veliki broj pasa i mačaka pronašao svog prvog vlasnika, mnogo je onih koji i dalje nemaju svoj dom. Građani koji žele novog kućnog ljubimca mogu se javiti jednom od 4 udruženja i na taj način dati svoj doprinos u rešavanju ovog problema.